Doktor Luci. Daj Bože da izađe samo. Pušti je, pušti je, neka odbe, otpliva. Gdje je? Nema pojma. Hajde, provaj. Evo, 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 evo. Ali vuče on. I ne diže. Osjećaš ga na štapu. I još je kroz sek. Šteta je. Šteta. Ma, treba je ono jedan pokret ruke. Ušla je dolje u... Ne možeš ništa. Debilna situacija. On i dalje potere. O, još vuče. Ajde, skači to, odmotaj. Ajde, daj to. Daj mi šta. Ti, lagano, mola je u predenici god. Hoći? Da. Da, u predenici sam zarodni, žene metar, dva i god. Aj. Samo ću uzuti sad. Ljudi, jedan pu rambo. Daj mi taj štap i ne stoji tu sa bez veze. Ajde, kad si već pokar, daj. Otvori mi štap. I nađi u predenicu. Malo stisni zube i gotovo. Ajde. Ajde, ajde. Daj, izradimo luce, ajde. Nađi u predenicu, gdje je iza njom malo, ajde. Ide, pokraj tebe će izaći, maki se. Ali mrtav je ko opanak. Evo ga vrhom, ide repom. Evo ga na tebe, na tebe, na tebe. Evo ga. Mi to je dobar, stari. Uhu! We'll be right back.
Pazi. Nemoj sad prekrenu rukom u predenicu. Drži me da. Jel te to još spila? Halo? Tu. Tu! Oni su izgledali. Ajde, idemo. To je lov, to je lov, to se zove ribolov.